Blaže Bog! Dobar dan. Nalazimo se ovde na našem provizornom strelištu, snimi tamo strelište. Na prvom danu korona izazova 10 metara iz stava. Da bi nešto smešno? Prvo ćemo da vidimo kakvi su uslovi. Anemometar služi za merenje brzine vetra. Samo trenutak. Nešto neće. Evo ga, dođu vamo. Snimi. Znači, do 3 zarez nešto. Ne tresi se. 2,5 do 3 zarez nešto. Metara u sekundi. Je to jasno? Dobro. Stani tamo kod vatrene linije. Vamo, kod vatrene linije. Tamo snimaj, da se ne vide objekti. Reku sam ti već. Daljinomer. Rangefinder, kad bi se zezali ovo amerikanski, a mi to ne radimo. 10,7 metara. Provera. 10,7. Kinez ne laže nikad. Čelično prijateljstvo. Dođi vamo. Snajperska puška. Tamo nemoj objekat da se vidi. Zastava M56. Ovo beše, kako se zove? UTG Lippers. 3 do 9 puta 40. Namenjen za snajperska dejstva po neprijateljskim ciljevima. Snajpersko zrno. JSB. Exact. 0,54 grama. Drži pušku jednom rukom. Čekaj. Meta lepljiva. To ćemo onako. Stoj tu dok ja zalepim. Prvo ja, 10. Posle ti. 10. 10. Nego šta? Oružje, daj. Stani ovako da se vidi i meta. Znači, podešavamo paralaksu na najmanje. Uvećanje kad se puca kroz optiku na bliske ciljeve na najmanje. Provera. Vidimo, odlično. Dakle, ovo je čisto ovde zbog efekta. To nam ne treba, nije nam tako hladno. Prvi. Bez ikakve pripreme nisam pucao. Vidi kako si iskrivio to. I veliši. Nisam pucao i stava. To bi trebalo ovako, ali ja to nisam nikad tako. Ne znam što pričam bosanski. A nema veze. Puštio je zajebano. Drugi. Dobro biti muciki na karton. Okay.
Gde su? Dosta? Ne, ne. Koliko sam stvari? Nemam pojma. 4. Pa ti brojiš? Čini mi se da bez obzira što ja uzimam za veter, idu mi desno. Mislim, na 10 metara ne igra. Pa ti pomeraš? A? Pa zašto? A cilj je manja grupa da bude, a ne? Pa da, onda puci u centru, šta sad? Sad neću sad, hoću da mi bude manja grupa. A. Koji? A? Ne znam. 6. Uuu, ovo je još 3. 7. Ispali ga sa strane. Neću. Drži. Povuci stomak. Da. Smo tada da vidimo. Bolje od tebe svakako. I posljedno. I to nije 11. Stvarno? Nemam pojma. A ne znam. Hoćemo da idemo prvo da vidimo metu ili ćeš odmah ti? Da vidimo metu. Evo ti telefon. Ma snime ti, dok odemo do mete, čekaj uzim lenju. Ja očekaj metu da znam. Ho ho ho. Nemam pojma, nisi loš. Da? Nisi loš. Dobro. Šta to znači da? Evo, pogledaj šta znači. Uje, a što ovako po visini mi šar? Gde snimi izbliza da se vidi? Pa snimio sam već. A da se vidi? Sve po visini, čoveč. Ali nije ti, jel vidiš ovaj pogodak levo? Uje, ovaj? Da. A dobro. E bre, taj mi pokvario. 37 mm. Ajde vidimo tebe. Pa što tako? Što? Ajde vidimo tebe. Si rekao da ćeš da budeš bolje, znači. Hoću, naravno. Čekaj, gde si gađao sa ovome, reci? Pa tu sam gađao. Tu? Tu gde je pogađao. Ne znam kako mi je onaj otišao, to je možda onaj... Pa šta, neki si gađao normalno? Šta? Da vidimo mladunca. U, ali ti je ispust stomak. Jedan. Ovo je nećemo. Hoćemo. Aj primaći ću ti, ja gdje volat. Neka. No šta je ovo tišu? Ne znam. Uopšte li u meti. Stvarno? Gore i desno. To je loša dijabola. Probaj da ga nanosiš polako na metu, sa desne ili sa leve strane, polako. I onda kad dođeš do centra, samo... Ja sam tako nekad radio. Gde je taj? Isto.
To? To što je teško. Pa glupo je bez osnovice. Pa glupo je. Na ovom, moja grupa će 20 cm da bude. Ne znam, koliko bude, toliko bude. Koliko sam ispale? To ti je treći. Sad pucam treći. Sad pucaš četvrti. Ajde, koliko šeši sad, kako bude, bude. Peti. Ne vidiš ih uopšte? Vidim, dva gore, desno, jedan dole, levo. Tako. A dobro. To je šesti. Moramo se zaključiti da ja za streljaštvo nisam. Eto ti ga sad. Zar nismo bili zaključili da si prirodni talenat? Sedam. Za pet. Osim, ti tu mnogo žuriš nešto. Nešto je duže, držim više mi ide gore dole. Jel osloniš ti levi lakat ovako ovdje? Da. Da? Na stomaka? Da, kao na stočići. To si 10, to ti je to. Zatvori ovo na optici. Sad da vidimo sramotu. Ajde. Čekaj. Dobro, ovo. Ko iz dvocevki da je pucamo, a? Što si tako? E, metar nisam. Dobro, bolje što ga nisi pora. Prvo paziramo na 10 metara da sam gađao divlju svinju, pogodio bi svaki put. Kako da ne? Vazduh bih pogodio svaki put. Svaka čast. Dobro, da se odjavimo. Čekaj, kako si? Čekaj. Sada se odjavimo.